Imamo problem, a sad ću vam pokazati šta je. Eno problema, točak ne vrti. A zašto ne vrti? Sad ću vam i to pokazati šta je. Kao što vidite, ovo više nije potok. Ovo je totalna reka. Ovo je haos. Evo, nakon 10 dana je prestala da pada kiša. Možete i sami ovdje da vidite. Ovdje je sve zatrpano sa šljunkom. Moja cev je totalno pod šljunkom i prazna od vode. A za sve je kriv ovaj vodopad. Sada moram da uđem ovdje i da ovo očistim, da izvučem cev i da molim Boga da nije nigdje ušao kamen neki veliki da mi je zapušio dole. Onda moram sve to ponovo da vadim i da čistim tamo. Čini mi se da sam nešto uradio, voda je krenula, sad ću sačekam da se cev napuni, pa će početi točak da se okreće. Koliko god da sam uspio da uradim, uradio sam za sada, jer i dalje nanosi. Narednih, ne znam koliko dana neće biti kiše, tako da ću moći da se vratim tamo sve fino da očistim. A sada ako mislite da je ovo gotovo, nije gotovo uopšte, sad moram otići gore da očistim ulaz za vodu, pošto je tamo verovatno sve natrpano granje svašta. Idemo i to da odradimo pa da se malo ugrejemo. Hladno je, brate, 5 stepeni napolju, a ja moram biti mokar. To je uvek zabavno, je tako? Kao što možete vidjeti, ovdje nema spasa. Ovo je prejako, da ja išto mogu sada siđem. Velika mi se cev izvalila, znači tolika bujica vode je pomerila, ovo je prvi put da se dogodi u koliko godina. Vidite kako je dole sve naopako. Vodu i dalje imamo, to je bitno. Glavna cev još uvijek kako treba, ali
jednostavno nema mu spasa nego da čekam. Jer ovdje ja sad nema šanse da podignem cevi, ne znam ni šta da radim. Šta vi mislite? Da li bi ja trebao tamo ići? Ja mislim da nema šanse. Jednostavno, totalno nema šanse da ja ulazim sad tamo. Biće ovo veoma interesantno. Ova količina vode neće stati još neki 10 dana. Jer to dolazi dozgo, ima jedno 15 km. Pa vidjet ćemo, čim to završim moram dole ponovo da se iđem i da očistim onaj ulaz vode za vodenicu. I naravno ovo crevo da vratim. Jer ovo je baš haotično. Interesantno. Ja i sad vidimo da se on pokrenulo na vodenice i da li išta počelo da pravi struju. Za sada ova cev izgleda dobro, pod vodom je, nije puna, osjećam pod nogom, ali okej, puni se, to je bitno. Vidite vi ovu silu, čoveče, ovo rastura, majka priroda, šta Bog stvori, ljudi moji, to je strašno. Samo je ovdje bitno sada da mi se opet ne skupi ovo kamenje, ovaj šljunak. Vidim da ga gura, vidim da ga lomi, ali da vam iskreno kažem ne mogu mu više ništa raditi, očistio se koliko sam mogao. Sad samo čekanje da se cev napuni vodom i da vidimo kako radi, a i čekanje da se ovo smiri, jer ovo je haotično skroz. Ne može nas poplaviti, to je najbitnije, a sve ostalo možemo i bez struje, a i bez vode, pa polako. Pošto me je jučer kiša oterala, uspio sam samo da izbacim ovu cev. I vidite, ona je udarala sve, izbacivala onaj pesak, ali ne znam šta se dogodilo, izgleda se opet zapušila. Možda je u ovoj krivini ovdje da se napravio neki opet alu šljunka i to ćemo da pogledamo. Ali pogledajte vi šta je ovo je haos, ovo nije potok više, ovo je reka. Tako da sad moramo otići gore da vidim zašto voda ne prolazi. Najvjerovatnije moram opet da očistim sav onaj šljunak, kao što ste vidjeli ranije, da opet ispraznim ovu cev od šljunka od svega, da se onda vratim ovdje, da vratim onaj vrh, vidite tamo da je onaj šaciger stoji pored njega i da ga namontiram na vodenicu, a pre svega toga ću da podmažem sve ponovo, da ne moram posle. A eno ga i onaj veliki točak što čeka proleće i da se malo smiri ovo vreme, da mogu da ga instaliram ovdje. Onda će to da bude haos. Narod, idemo gore sada, vidimo o čemu se radi. Evo šta je problem, izvalila je voda cev, onaj kamen što sam stavio da drže nije izdržao, pošto i dalje ovdje je totalni haos, ljudi. Ne znam da li mi se uopšte isplati da čistim išta, jer ovo ne planira da stane bar još nekoliko dana, ali mi se čini ono što sam očistio da izgleda čisto. Sad ću opet da uđem dok je cev ovako na polju i da očistim ponovo sve kako god mogu, sad malo i bolje vidim, nije ni kiša. Pa idemo dalje, idemo da vidimo, moramo danas struju da vratimo, jer više ni u baterijama nemamo struje. Pustio sam vodu, vidite šta radi. Ovo je ono što sam očekivao, samo da pogledam mogu li da priđem ikako da vidite bolje.
to je to za sada odavde. Znači, sav je šljunak izašao, udara, vidite koliko je jako. Šta sad idem da radim? Sada ću se vratim gore, pošto ovdje već izgleda kako treba. Izgleda da je voda sva izgurala onaj šljunak, da je šljunak izgurala sva ona voda, ova voda. Više ne znam ni šta pričam, koliko je bilo mračno i tamno, više nisam bio ni za šta. Sad ću da, kao što sam već rekao, odo gore da podignem onu cev, još malo da očitim ispod nje ako se još malo šljunka skupilo i da kad voda izađe odavde da vratim onaj mali džet što ide napred i da sve namontiram na ovaj točak. I naravno moram prvo sve podmazati prije nego što pustim nazad u pogon. Nadam se da će se struja vratiti, ako se ne vrati idemo dalje. Ja sam EPS ovdje, znate sami. Mada ne vidim nijedan dobar razlog zašto se struja neće vratiti, ali nikad se ne zna, da vam kažem, najiskrenije, nikad se ne zna. Tako da, kad budem to sve gore završio, da vam ne snimam ponovo, pošto je malo i dosadno, snimit ću vam ovdje kako ovo sve vraćam i kako ovdje sve nameštam. Sve je podmazano, voda je puštena. Sad onaj najgori deo. Znate sami koji je. Najgori deo je uvijek čekanje. Samo moram čekati da se voda napuni skroz sa vodom, Bravo majstore. Da se cev napuni puno vode, da istara sav vazduh, to će potrebati par sati. I to mi je stvarno uvijek najgori deo, zato što ne znam da li je ispravno ili nije. Definitivno sam sve pomazao, sve se namestio kako treba da bude. Evo ga, vrti. Da li sam zadovoljan? Nisam još, zato što brojevi još nisu tu. Trenutno na osovini, ja mislim da vrti negdje oko 50 obrtaja, što nije dovoljno. Kad su pune baterije ili kad je sve isključeno, da se ne troši struja nigde, 146 obrtaja. Imaš 146 i 150 obrtaja pravi u minuti ovdje na osovini, plus tamo sve što ima. A kad su baterije prazne i kad treba da se dopune, ja mislim da je negdje na 128. A kad samo održava baterije, kad je sve radi normala, samo sjelice, lupam i telefon, onda je na 136 obrtaja. Puta 3 puta 6,2, pa izračunajte sami. Za sada čekamo par sati, pa nadamo se dobrim rezultatima. Kakvi god da budu, javit ću vam, pa vidjet ćemo. Nadamo se da je to za sada, dok ova voda ne spadne. Pa kad padne voda ponovo, kad se vrati sve u normalu, onda ponovo čišćenje bazena, ponovo sve u krug. Narode, evo ga, vraćamo se u biznis. Sad ću vam pokažem ponovo ove brojeve. Vratili smo se na 12,4 V, 80%.
znači 12.5 od uvek pokazuje 1 voltu više. U svakom slučaju ovo se sada podiže, bilo je palo na 9,9 volti od jutros, znači vraćamo se puni baterije, sad je opet još uvek samo čekanje. Kao što vidite, vodenica vrti, vratili smo se trenutno smo na 124 obrtaja. Očekujemo da se podigne još malo zato što još se cev puni, pa kad bude puna nadam se da će se dići bar još neki 10-ak obrtaja, mada i s ovim sada očekujemo pun kapacitet da se podigne. Možete sada da vidite kako vodenica udara, vidite kako pršti voda na sve strane, znači spremno je sve i namešteno da radi. Uz sve te komplikacije koje smo imali, uspeli smo da vratimo struju. Opet mnogo bolje nego da plaćam distribuciju od 300 € mesečno. Ovo me nije koštalo ništa, samo vremena, mokrih nogu, malo umora, jedan pad, nije snimljen, izvinite. I naravno, održavanje. Da vam dam bonus, vidite zmiju. Mali poskok. Mali poskok. Uj, kako bi me ovaj rasturio, čoveče. Vidite ga kako je lep. Šta da mu radim? Da li da ga ostavim ovdje ili da ga pustim da ide? Ide on sam, vidite, kažu ljudi, uješće vas zmija. Neće, brate, vidiš kako beži. Vidiš kako beži. Ćao, lepotice. Narode, mi do sljedećeg puta. Vidimo se.